Apoteka Tilija, popust 13%. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Danas je Požešku opštinu posjetio predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić u pratnji ministra odbrane Aleksandra Vulina i drugih visokih funkcionera države. Visokog gosta dočekao je predsjednik opštine Požege, dr. Milan Božić, sa saradnicima kao i rukovodstvo kompanije namenske industrije Jugoimport SDPR. Potom je predsjednik Aleksandar Vučić obišao pogon za proizvodnju streljačke municije i svečano pustio u rad jednu od mašina čime je počela proizvodnja novoosnovane fabrike. Na mnogobrojna pitanja prisutnih novinara, predsjednik Aleksandar Vučić je istakao ogromnu važnost razvoja namenske industrije koja predstavlja pokretačku snagu razvoja sveukupne srpske privrede. Ogromna industrija Srbije 2012. zapošljavala tačno 8.000 ljudi. Danas zapošljava 11.320 ljudi, do kraja godine biće 12.000 ljudi. Ne zaboravite da nam je izvoz ogromna industrija Srbije u 2012. godini bio 154 miliona dolara, da je danas, da je prošle godine bio 484 miliona dolara. Da ove godine već očekujemo da ide preko 600 miliona i da očekujemo do 2020. svakako preko 750 miliona. I to govori koliko je važno ulaganje u ogromnu industriju i koliko se zapošljava sve veći broj ljudi i koliko to ide bolje nego ranije. Naravno, nikad nije dovoljno dobro. Dakle, sve kritike su neosnovane, s obzirom pa na ogromna rasta. Pa i nema kritike, nisam ja ni video kritike. Osim ako mislite na kritike, što je kum od ovih partijskih funkcionera je izgovarao, kaže, znate, sad je partijsko rukovodstvo SDPR, onda su bili stručnjaci. Sad su tri puta bolje rezultate i tri puta više pravimo i tri puta više prodajemo. I nema ni jedna fabrika problema ni sa likvidnošću, ni sa solventnošću, a šta da radite? U sredinama u kojima se nalaze kompanije namenske industrije dolazi do naglog skoka razvoja i poboljšanja kvaliteta života, kao i mogućnosti za veće zapošljavanje lokalne radne snage, pa je fabrika streljačke municije Ševarice od izuzetnog značaja za opštinu Požega. Imamo bolju odrombenu industriju, bolju namensku industriju nego što je bilo ranije, ali moramo još da pojačamo. Dok ne pređemo milijardu sa izvozom, neću biti zadovoljan. I to sam ja njima rekao. Tako da imamo mi još mnogo ideja, ne mogu sad ni da vam govorim, zato što ako jednu od pet ideja ne ostvarite, oni će kažu, a gde ti obećanje? Pa nije obećanje, trudi se i bori se. Šta je bilo, uzit ćemo ovdje. Evo, vi ste iz Požege, šta je bilo, uzit ćemo? Ništa. Pa ništa nije bilo. Ništa, šuma bila ovdje. I razvoj. Šuma bila ovdje, nije mogla se priđe. Pogledajte kako danas velelepnu fabriku gleda. I još ima kapaciteta. I još ima kapaciteta i još toga ćemo da pravimo. I to je nešto što mislim da je važno i za ove ljude koji da ne mogu samo da računaju na malinu i na ostale sezonske proizvode, već da vide prava fabrika i da opština može da računa na stalne prihode i da može da računa na infrastrukturne projekte, pa će onda lakše i da gradi puteve, da ne mora država sve da radi. Biće mnogo lakše. Ovde nije bilo ni vode, ni struje, ničega nije bilo kad sam ja onu prvu lopatu zabio namo. Gledali ljudi, smejali mi se, kaže, vidi ga ovaj lud, načisto opet će da nam zamazuje oči, da priča koje kakve gluposti, u stvari ništa od svega toga. Jer kao što vidite, a kakav je osjećaj? Ispostavilo se divan osjećaj. Ja nešto da vas pitam. Divan je osjećaj i veoma sam ponosan na to kada negde nešto počnete, završite, izgradite do kraja, pokažete to i onda ljudi to mogu da vide. Za mene je samo važno da na pošten način zapošljavaju ljude, da zapošljavaju ljude iz Uzića, iz Požege, iz ovog kraja, iz ovog regiona, to je ono što je najvažnije, ali mislim da su zato dali oglas na lokalnoj televiziji da odavde očekuju i najveći priliv ljudi koji bi mogli da rade. Nama je ovde pre svega potrebno, je tačno je deo stručnih ljudi, ali je potreba najveći broj običnih radnika i verujem da ćemo uspjeti ovde da ih pronađemo dovoljno. U nekim drugim mestima smo se mučili, ali ovde sam siguran. Naši ljudi brzo to savladaju, vrlo su revnosni, marljivi, tako da. Pa mi smo sad, rekao sam, sa posebnim ponosom ističem činjenicu da smo završili sa 33,2 milijarde suficita prvih šest mjeseci ove godine. To nam se nije dogodilo ni prošle godine koja je bila odlična, iako je očekivani deficit i prihvaćeni deficit bio 56 milijardi u ovom trenutku od MMF-a i od Narodne skupštine Srbije. Ne znam šta sada radimo. Ne možemo da pravimo rebalans i da kažemo da bolje stojimo za 700 miliona evra. Prosto, ali dobro je da imamo više novca i više prostora za plate i penzije, ono na što sam posebno ponosan. To sa javnim finansijama, mi smo to uredili, to samo ne sme da se pokvari, to ide odlično.
Ono na što sam posebno, zbog čega sam posebno srećan, to je da su maj i juni odličan rast imamo, prerađivačka industrija. Imali smo problema u prva tri meseca zbog struje, proizvodnje struje i rudarskog kompleksa, rudarskog sektora. Od aprila je krenulo sve, u maju je mnogo, mnogo bolje nego u aprilu. 9,2 nam je rast prerađivačke industrije u maju, maj na maj. Maj 2017. na maj 2016. Rudarstvo 10% rast, dalje imamo pad proizvodnje električne energije od -6%, što znači da će nam stopa rasta u maju biti negde oko 5,5 ili 6, naravno mnogo više nego što je 1,2 što je bilo u prva tri meseca, i time ćemo da se približimo do kraja i da dostignemo onih 3% o kojima smo govorili. Nadam se i da pređemo sa 3,1, 3,2. To su dobre stvari, dobre vesti. Jun kažu da je još bolji od maja, ali nemam preliminarne podatke kojima bih mogao u ovom trenutku da se pohvalim, imat ćemo ih za 15-20 dana od Miladina Kovačevića i baš sam zadovoljan, eto, da vam iskreno kažem, baš sam zadovoljan. Stvari idu dobro, to znači i veće plate i veće penzije za ljude, da svi ljudi osete, ali to znači dobru osnovu da sledeće godine bude još bolje i da konačno se pokaže da radom možemo da stvorimo nešto više. Kad ni iz čega, kad iz šume, ovde u ovom brdskom delu Požege uspete da napravite ovakvu lepoticu od fabrika, onda to ipak nešto govori i baš sam srećan. I pored jako toplog dana, predsjednik Aleksandar Vučić je obišao sve izgrađene objekte fabrike, a potom je na zahtev mnogobrojnih novinarskih ekipa održao još jednu konferenciju za štampu. Danas ste imali priliku posle 14 meseci da vidite kako ni iz čega, odnosno iz livade i šume odakle smo krenuli, je nikla jedna od najlepših i high-tech najmodernijih fabrika odbrambene industrije Srbije. Danas je zaposleno 47 ljudi, do kraja godine 255, a do kraja druge faze 470 ljudi radit će ovde. Koliki je pomak i koliko je važno ovo što je urađeno, videli ste belgijske stručnjake koji još postavljaju opremu i ona će biti postavljena sve do kraja godine, dakle za kalibre municije 7.62, 9 mm, za sve male kalibre, kada nam bude trebalo i 6.50 i 5.56 i za svaki drugi mali kalibar, i naravno posebne mašine za 12.7 mm. Upravo smo u ovom balističkom tunelu videli kako može to da izgleda i kako se municija proba, tako da verujem da ovo mnogo znači za celokupnu odbrambenu industriju Srbije. 2012. ljudi bi trebalo da znaju, u namenskoj ili odbrambenoj industriji Srbije bilo je zaposleno 8.000 ljudi, danas je 11.300 ljudi, do kraja godine ukupno 12.000 ljudi. U 2012. ukupan izvoz odbrambene industrije Srbije iznosio je $154 miliona, danas iznosi $484 miliona i nećemo biti zadovoljeni sa predviđenih 750 miliona do 2020. već mora da ide preko milijardu. Imamo nove projekte i na drugim mestima ćemo od livada i ni iz čega da napravimo ovako uspešne fabrike. Mi smo razgovarali, podsjetit ću vas, kada smo imali razgovor Saveta ministara BiH i Vlade Srbije svojevremeno, razgovarali smo o tome da imamo veći pristup fabrici u Konjicu gde se proizvodi 12,7 mm. Nismo se prosto dogovorili i onda smo rešili da sami napravimo i da budemo u potpunosti nezavisni. Zadovoljan sam što su i obični ljudi ovde iz Uzića mogli da uđe ova fabrika za njih pravljena, za Požegu celu, za naš narod, da vide kako to izgleda i da budu ponosni na taj rad. Čak i oni koji su nekada ovde imali svoje zemljište, veoma su srećni i ponosni. Ja sam zadovoljan, zadovoljan u danu kada dobijete informaciju da vam je suficit u budžetu 33,2 milijarde, a predviđeno je bilo 56 milijardi deficita. Dakle, razlika od više od 700 miliona evra, onda ste srećni i znate da je Srbija na dobrom putu i znate da će ljudi dobijati veće plate i penzije, kao što će više posla da bude. Mnogo nam toga ostaje još da uradimo, još mnogo ideje imamo, posebno u odbrambenoj industriji Srbije, kojom se i danas direktno bavim, mislim da još mnogo toga možemo da napravimo i verujem da će kapaciteti ove fabrike neće biti dovoljni, te ćemo opet nešto novo da pravimo što se municije tiče, jer mi da smo napravili, ako se ne varam, Jugoslave 5 puta veće kapacitete ovde, mogli smo sve da prodamo. Ne možemo, nemamo još tu tehnologiju u mašinama. A interesantno je da ovi Belgijanci od kojih smo kupili opremu, skupa je to oprema, oprema će ukupno da nas košta preko 70 miliona evra ovde, da znate. Dakle,
iz familije La Chaussee, deda vlasnika današnjeg, je bio u Srbiji i pokušavao da uspostavi fabriku za barut u Kragujevcu i umro je ovde u Srbiji. Evo danas njegov unuk nam je prodao opremu za ovu fabriku ovde. To je najmodernija, to je high-tech oprema i ovde po jednom radniku će se proizvoditi malokalibarske municije oko 500.000 komada, što je u rangu najviših evropskih standarda po automatizaciji, robotizaciji i uz najmanji utrošak radne snage. Opet vidite koliko će značajan broj ljudi iz ovog kraja da zaposli, tako da imaće fabrika najveći profit. Sve se unapred proda, toliko se ratuje po svetu i toliko sukoba ima da sve što napravimo, sve prodamo unapred. Ja mislim da je Partizan prodao 7+3 godine, 10 godina unapred, ako se ne varam, Miloradović. Ili više godina unapred. Svakako više godina unapred. Tako i sa fabrikom Uzićima. Imamo nove ideje za raketna punjenja u Pančevu na prostoru gde je nekada, gde i danas Utva, dakle, imamo ideje za Kraljevo, sem dolaska jedne češke kompanije, razgovarali smo i sa Indicima i zato je neophodni zakon da se usvoji u Skupštini. Tako da su to dobre vesti, širit će se odbrambena industrija Srbije, tržište nam je veliko, sve veće, sve više zahteva, a i potrebe naše vojske su, ljudi moraju da razumiju da u prethodne 2 ili 3 godine imamo više novih rešenja za popunu naše armije nego što smo ih imali u prethodnih 10 godina, jer smo počeli da pratimo svetske tokove i kada sam bio u Kazahstanu, Paramountu, koja je jedna od najboljih fabrika za oklopno vozilo u celom svetu, to je južnoafrička fabrika inače, one su strašne i u svom dizajnu i u performansama tih vozila, video sam stvari u kojima je naš Lazar bolji za sama borbena dejstva i sa tim se slažu i naši stručnjaci, naravno. Tako da mi moramo da napredujemo da bismo sačuvali svoju bezbednost, mir i sigurnost, to je prvo pitanje, a zatim hoćemo da zarađujemo više i hoćemo da prodajemo što je moguće više i našeg oruđa i našeg oružja, municije uvek potrebno, tako da ovde će se malokalibarske municije proizvoditi 100 miliona komada, oko predviđeno 92, oni misleće, miliona misleće ići preko 100 miliona i najmanje 12 miliona, 12,7 milimetara municije koje se ne koristi samo protiv helikoptera i aviona, već sve više protiv pešadijski, dakle, jer to je uvek borba između napada i odbrane u takozvanoj vojnoj industriji, svako smišlja čime može da pobedi dostignuća onog drugog, dakle, stručnjaka iz odbrane, tako ovi iz napadačkog dela smišljaju uvek kako i na koji način mogu snažnije da pobede ono čime se neko brani. Još jedan put vama hvala, zaista presrećan i kako ovo izgleda i prezadovoljan zbog ovog naroda kojem sam, pošto iz meni nepoznatog razloga, valjda ljudi nisu mogli da vide kako to izgleda, što su mogli da vide i odavde iz Uzića, jer ova fabrika je zbog njih napravljena i zbog ljudi u Požegi, da obični ljudi to vide. Na lokalnoj televiziji radiju su oglasi za prijem ljudi, od ponedeljka u 9 sati svi mogu da dođu ovde koji žele posao, mislim da se već oko 2000 ljudi prijavilo, a svega 470 će ukupno mesta biti, tako da, što znači da imamo potrebe za još fabrika u ovom kraju i da još malo rasteretimo Užice i Čačak, ako je moguće. Fabrika streljačke municije u Uzićima predstavlja u potpunosti investiciju iz budžetskih sredstava države Srbije i u nju je uloženo preko 90 miliona evra. U toku posete predsjednika Vučića radnici građevinske firme su neprekidno vršili redovne radove kako bi što pre u potpunosti završili sve predviđene objekte ovog već sad giganta namenske industrije.